I pored toga što su vrlo niske temperature, kada je ovako lep i sunčan zimski dan, prosto poželite da izađete negde u prirodu. I mislite da je tamo prekrasno, lepo, da je priroda divna, da su reke bistre i čiste. Međutim, evo ovde u selu Pavlovcu, ovako izgleda i reka i rečno korito.